gde smo mi? Šta? Rešetka? Ej, pustite nas! Da li me neko čuje? Ne mogu da verujem, zarobljeni smo. Možda mogu da se provučem nekako? Nećeš moći, treba nam ključevi. Ali gde da ih uzmemo? Enid, smiri se. Jao, šta je to? Konopci? Hajde da povučemo, možda će pasti ključevi. Wednesday, povuci ti prva. Hajde. Ti si kukavica. Okej, vučem. Je li to Skittles? Mrzim Skittles. Nervira me njihova boje. Enid, šta je s tobom? To je pravi raj. Spremna sam zauvek da ostanem u ovom kavezu ako me nastavite da hranite slatkišima. Enid, saberi se. Moramo izaći odavde. Vuci konopac, odmah. Dobro, nadam se da su i u mojoj kanti neki slatkiši. O ne, kako odvratno. Uj, to je zemlja. Be, jadna ja. Šta? Crvi? O ne, užas, mrzim insekte. U pomoć! Sad će mi ući u nos i uši. Enid, smiri se. To su samo crvi, neće ti ništa. O, a evo ključa. Odlično. Možemo otvoriti jednu bravu. Odlično, hajde. Dakle, ključ odgovara. Dakle, rešili smo se jedne brave. Baci kocku. Malo sutra. Šta je to? WC šolja? Ali šta će nam? Možda je unutra ključ? Enid, ti ćeš da ga tražiš. Hajde. Ja? Ali neću. O ne! Kako odvratno! Wednesday, povratiću? Ja, dobro, bit ćeš mi dužna. Miriše lepo. Sad ću da probam. To je sigurno nešto lepo. Pa to je Nutella. O, da, kako ukusno. Ali Enid to ne mora da zna. O ne, Wednesday, šta tu radiš? Uj, prestani. Da vidimo šta je na dnu. Da, to je ključ. Da, super. Hajde što pre da otvorimo novu bravu. Izvoli. Ključem koji si izvadila iz WC šolje? Ne, hajde bolje ti. Opet sve ja. Dobro. Uspela si, svaka čast. Oho, šta je to? Plašim se. Sad ću da vidim. O, vizija budućnosti. Stavljam ruku u kutiju, a tamo je... O ne, buba švabe. Kakav užas. Svuda su. Enid, tamo nije ništa strašno. Jel da? Onda se pomeri. Tamo je nešto živo. Moram da vidim. To su buba švabe. Stani. Ako ne izvadiš ključ, niko to neće uraditi. Mamice, ali tamo su buba švabe. Okej, pokušat ću. Moram što brže naći taj ključ. Evo ga, vidi. Tako sam srećna. Ej, gde ćeš? Gledaj, sad ću otvoriti još jednu bravu. Uspela je. O ne, oslepeću tog svetla. Polako, Wednesday, sedi ovde. Jesi li dobro? Jesam. Ali šta je to? Ne znam, podsjeća me na kancelariju hemije. O, vidi, to je uputstvo. Treba pomešati određene sastojke i dobit ćemo ključ. Jasno. Daj mi ljubičastu epruvetu. Sad čekaj, eto, izvoli. A sada treba pomešati sve u ovoj epruveti. I šta je ispalo? Joj, kako smrdi. Wow, izgleda super. Želim da probam dok Wednesday ne vidi. Baš me zanima kakav je ukus. O, to je baš lepo. Čekajte, sa mnom nešto nije u redu. Ne. Zašto se povećavam? Enid, šta si uradila? U pomoć! Ja sam Hulk. Šta da radim? O, tačno. Možda će ovo pomoći.
Izgleda da je uspelo. O, Wednesday, baš ti hvala. Nemo više ništa dirati. Dakle, nastavit ću da pravim ključ. I jesam rekla da ne diraš. Sama ću sve uraditi. Ti možeš samo da gledaš. O, nešto se dešava. Tečnost je promenila boju. Nastavit ću da radim. O, valjda sam uspela. Ostao je posljednji korak. I... wow! O, to je šifra. Hajmo da otvorimo bravu. Enid je u pravu. To je šifra od sljedeće brave. O, uspele. Ja uplašim se. Prestani da me grliš. Da vidimo šta je ovaj put. Izgleda da je to kutija sa pićem. O, tu su slamke. Treba popiti sve to. Jedna od nas će imati ključ. Ko počinje? Ja. Sad ću probati taj koktel. O, baš je čudan. Ljut je. Veoma ljut. Enid, sad ti. Ok, sad ću. Nadam se da će to biti nešto ukusno. Wow! Jeste! U koktelu su moje omiljeni džus bole. Obožavam ih. Popit ću sve do kraja. To je nerealno. Ima li ključa tamo? Nažalost ne. Znači da je u tvom koktelu. Žao mi je. Kakav užas. Ok, uradit ću to. O, ne. Počinje. Treba je ugasiti. Ups. To je bilo moćno. O, ali našla sam ključ. Super! To sve nije bilo uzalud. Hajde da otvorimo bravu. Dakle, to je već 5. brava. Svaka nam čast. O, šta je to? Wow! Baloni? Obožavam ih. Sigurna sam da to nisu obični baloni. Sigurno ima nešto unutra. Našla sam kacige sa šipcima. One će probušiti baloni. Moje kacige izgleda bolje. Dobro, počni. Oho! Šta je to? Enid, prljava si kao prase. Dobro, sad ja. Hoću da probušim ovaj balon. O ne! To je mleko i sad sam sva mokra. I to je sad od nas prase. Ok, na mene red. Ja ću probušiti ovaj, pomeri se. I... Jo, šta je to? Brašno? To je ipak malo bolje nego oči sluz. Wednesday, hajde sad ti. Ok, probušit ću ovaj. Skačem. To je šareno perje. Odvratno. Meni se sviđa. Ličiš na kokošku. Ćuti, probuši balon. Ok, probušit ću ovaj. Tamo je sigurno ključ. O ne, to nije ključ. Enid, smiri se. Hajde sad zajedno da probušimo. 1, 2, 3, skači. O, šta je to? To su konfete, baš lepo. O, vidi. Našla sam šifru, super. Wednesday, hajde da skinemo sljedeću bravu. Konačno. Ja ću ukucati šifru. Ostale, posljednja brava. Šta nas čeka? O, to su vrata, ima ih baš mnogo. Zanima me šta je za njih. Wednesday, tamo je prazno. Možda da pokucam? Niko ne otvara. Hoću sama da otvorim, ali plašim se. Možda tu živi neko? Ne, plašim se. Enid, probaj da otvoriš ova vrata. O, dobra ideja. Hajde. Nadam se da tamo nije ništa strašno. Wow, kako slatko. To su balončići od sapunice. Prelepo. Ja mislim da je to odvratno. Mrzim ih. Ja obožavam. Wednesday, sad je na tebe red. Stvarno? Ok, otvaram. Ajoj, crvena farba, ozbiljno. Wednesday, kako si? Mamice, šta je s tobom?
mi dobro? Kako je nežna. Sa mnom je sve u redu. Dobro sam. Dobro, otvorit ću posljednja vrata. Konačno, to je ključ. Da, super. Konačno ćemo izaći odavde. Tako sam srećna. Juhu! Wednesday, hajde, požuri. Sad ću. Da, uspelo je. Znači, slobodni smo. Pobednički ples. A sada, hajmo odavde. Dakle, kao prvo, želim... Da, tačno, pomfrit. Naravno. O, to je lako. I ja to mogu. Dakle, prvo mi treba naravno krompir. Mislim da će ovaj biti taman. A još imam uređaj za čišćenje povrća. Gledajte kako radi. O da, to je jako zabavno. Eto, ne moram ni ruke da prljam. A sada mogu iseći krompir. Da, odlično mi ide. Oh my! Oho! Cool. Baka nema nikakve uređaje, ali ispunit ću taj zadatak. Prženi krompirići nisu zdravi, tako da ću spremiti za moju unuku nešto drugo. Koristit ću povrće. Sigurna sam da će se malo i dopasti. Prvo mi treba šargarepa. Sad ću je lepo iseći. Da, tako je. Jao, šta se dešava? O da, to je jako zabavno. A Wednesday opet eksperimentiše sa hranom. Ne paničite, samo sam oljuštila krompir, kako znam. Brzo i zabavno. Zar to nije opasno? Treba raditi sve pažljivo da ne bih povredila prste. Koristit ću moderni uređaj da bih isekla sredinu od jabuke. Da, tako je. To će biti pakovanje. Cool. Gledajte. Baš je lepo, zar ne? Sada unutra stavljam šargarepu i joj. I meni je ostao posljednji dodir. Jao, Wednesday ima testeru. Već sam završila i moje prsti su na mestu. Vreme je da dam mom jelu odgovarajuću boju. Ako dodam par latica crne ruže, a zatim kažem čaroliju, onda će krompir postati crn. Da, gledajte. Jao, a moj krompir je napravio žurku u tiganju. Ulje prska na sve strane. Ja ću napraviti za malo lepu dugu od pomfrita. Pogledajte kako je to lepo i slatko. Imam čak i čini za sos u obliku srca. O, to je preslatko. O, da, lepota. Jao, Wednesday, a tvoj krompir je izgoreo. Mislite? Onda ću napraviti crni dvorac od njega. To će biti strašno lepo. Gledajte. Baš mi se sviđa. O, kako originalno. Hvala. A evo krvavi kečap. Bravo, bravo. Prijatno. Wow! Hoću da probam prvo dugu. Tako je lepa. Nadam se da je još i ukusna. Sad ću da probam. Super! Baš mi se sviđa. Gledajte mi jezik. Cool. Dakle, šta dalje? Ovaj pomfrit više liči na šargarepu. Dobro, sad ću probati. Pa to jeste šargarepa. Nije loše, bako, hvala. Drago mi je. Još nikad nisam vidjela dvorac od pomfrita. To je fantastično. Oduševljena sam. To nije samo jako lepo, već i mnogo ukusno. O, da. Blago meni. Da,
Dakle, pobedila je Wednesday. Čestitam. Kako? To nije fair. Spremite mi, molim vas, burger. Ovakav. Naravno, draga. Okej. Odličan zadatak. Ja sam spremna da počnem. Obične lepinje su dosadne. Bolje da uzmem crne i napravim burger u obliku monstruma. Prvo stavljam salatu, a zatim sok od paradajza koji liči na krv. Bože, Wednesday! Bako, smirite se, to je kečap. Dakle, preliću burger sa njim, a zatim ispržiti pljeskavicu. Imam jednu, samo što je zaleđena. Kako je brzo spremiti? Tačno, treba mi dinamit. Opet su se uplašili. Dakle, vreme da napravim malu eksploziju. Wednesday, uplašila si nas, opet. Izvinite, ali morala sam da ispržem pljeskavicu. Stavljam ga na burger. A sad ću napraviti zubi od topljenog sira. Tako je. A evo moje omiljene ljute papričice. Od nje ću napraviti rogovi. Stvar, gde su pileće šape? Hvala ti. Eto, moj burger je spreman. Prijatno. Jau, kako strašno. Dakle, sad ja. Hvala na mlevenom mesu, Bako. Thank you. Uj, ne podnosim ga. Gdje? Odvratno. Sve super. Bravo, dušo. Marshmallow je mnogo bolji. To je baš ono što mi treba. Stavit ću ga u mikrotalasnu. I marshmallow će se povećati. Eto, jesam rekla. Kako vruće. Bravo, dušo. Hvala na podršci, Bako. I ja tebe volim. Dakle, sada marshmallow treba iseći na 2 dela. A zatim ću uzeti roze nutelu. To će biti umjesto kečapa. Divno. A umjesto pljeskavice stavit ću čokoladu. Divno, boje je ekstra. A umjesto salate koristit ću žele bombone. Gledajte. Odlično mi ide. I sama bih rado pojela taj burger. Obožavam Skittles bombone. Čekajte, imam ideju. Napravit ću oči. Da. Gledajte, kakvog slatkog jednoroga sam napravila. Jel vam se sviđa? Meni mnogo. I meni, draga. A Wednesday je napravila nekog monstruma. A baka će napraviti klasičan burger. Prvo treba napraviti pljeskavice od mlevenog mesa. Gledajte kako je lepa. A sad mi treba majonez. Mnogo je ukusan. Sipat ću ga na lepinju. Ostalo je dodati salatu i svež paradajz. Kakav miris. Nevjerovatno. Unuka će biti jako zadovoljna 100%. A za malo da zaboravim na kečap. Tako je. Sipat ću ga preko sira. A moj burger je spreman. Svaka mi čast. Stavit ću ga u ovu lepu kutiju. A prijatno, dušo. Wow! Kakav je to monstrum? Da li se ujeda? Ne, ovakav burger sa pilećim šapama sigurno neću jesti. Bolje da probam slatki burger od Enid. Izgleda prelepo. A kakav je ukus?
Wow! To je fantastično! Oduševljena sam! A šta je baka spremila? Ovaj burger izgleda jako dobro! To je baš ono što sam htjela! A baka je pobedila, čestitam! A baka je najbolja. A sad mi napravite mlečni koktel. Oh my. Jel može? Naravno da može. Važi. Mogu ja to? Da vidimo. Prvo će mi trebati uređaj za mleko i sladoled. Prvo sipam mleko, a zatim dodajem omiljeni sladoled Baskin Robbins. A evo specijalne kašike. Kako teško! Ups, ovo nisam planirala. Na kugli je ostala moja kosa, ali to niko nije video, nema veze. Odlično, stavljam poklopac i uključujem. A dok se koktel meša, ja ću ukrasiti čašu. Koristit ću šarene konfete. A kako da ih zalepim za čašu? Znam. Ako poližem krajeve čaše, konfete će se zalepiti. Zar to nije genijalno? Sipam koktel u čašu, a zatim dodajem ove bombone. Nemoj sve pojesti. Da, u pravu si, bako. Sipam bombone u koktel, dodajem slamku i to je to. O, da, boja je prelepa. Obožavam šlag. Moram dodati ga u koktel. A još ću staviti žaleuši i rog. To je to. Sad sam završila. Hvala, bako. A kako si ti? O, tačno. Skroz sam zaboravila na svoj koktel. Dakle, hitno mi treba mleko i čokoladni sladoled. U stvari, znate šta? Čokolade ne može biti previše. Dakle, stavit ću još i čokoladu. Dakle, jesu svi spremni? Onda gledajte kako brzo baka meša. Umorila sam se. Jadna baka. Bako, čekaj. Imam blender za tebe. Eto, izvoli. Hvala, draga. Dakle, treba sipati sve unutra. Tako je. A sada uključujem. Kako je moćan. Isključujem. Mislim da je dovoljno. Sada sipam to sve u čašu. Gdje je šlag? Enid, hoćeš mi pozajmiti? Nemoj biti cicija. Gledaj šta je tamo. Kako si naivna. Dakle, sipat ću šlag. A zatim dodati čokoladne mrvice. O, da. Divno. Ubacujem slamku i to je to. A ja ću uzeti zeleni sladoled od pistaća. Pogledajte kakva lepa boja. Ovaj blender mi neće trebati, jer imam svoj. On je mnogo bolji. Da, gledajte kako dobro radi. A sad mi treba čaša u obliku lobanje. Preliću je sirupom od jagoda. A zatim sipati koktel unutra. Stvar, donesi mi šlag. Brzo. Kome tako golica? Prestani. Da, hvala. Svaka čast. Thank you. Dakle, sipam šlag. Cool. A sad ću dodati malo ljubičaste boje. I par žale očiju. O da, divno. Stavljam zubi i uši. I to je to. I ja sam završila. Prijatno, draga. Wow, svaka vam čast.
Kako zabavno piće, sad ću ga probati. Sviđa mi se. I žele bombone su super. Odlično. Hvala ti, Wednesday. To je mnogo dobro. Dakle, idemo dalje. Wow, ovog jednoroga je sigurno napravila Enid. Ekstra. I koktel je mnogo dobar. U stvari, čekajte. Šta je to? Kosa? Ozbiljno? Ne, odvratno. Takvo piće ne sme da se pije. A čokoladni koktel mi se jako sviđa. Divno. Koga je zabrati? Znam. Pobedila baka. Ja? Jeste čuli? Ja sam najbolja. Naravno, ja sam šef i ja mogu sve. Spremit ću za tebe veoma ukusnu tortu. Prvo ću osloboditi mesto u centru uz pomoć ovog kalupa i premazati sve slojeve kremom. Da, tako je. A sada ostaje oblikovati ovu tortu. Odlično. Jao, šta se desilo, bako? Joj. Ups, izvinite, ja nisam imao kalup kao kod šefa. Tako da sam morao da koristim ovo. Da bih isekao sredinu. Cool. A sad je mogu napuniti slatkim sirupom. O, da, super. Bako, hoćeš da probaš? Neka hvala, unuče. Ja imam svež med koji su pčele skupili specijalno za Malu. Mnogo je zdrav i lep. Ukrasit ću tortu medenim sačem i ovim slatkim košnicama od marcipana. Lepota. Posluži se, unuko. Pčele te pozdravljaju. Kako zabavno. Dakle, ja sam spremio za Malu veliki vulkan. A vreme je da sipam u njega lavu od mojih omiljenih sirupa. I dodat ću par ugalja od karamele. O da, to je pravo remek delo. Svaka mi čast. Ja sam završio. Jao, šta se opet desilo? Ej, druže, lakše malo. Šta pričate tamo? Ja pravim mrvice od keksa. Ja. Super. A sada mogu napraviti prelepu plažu direktno na torti. Pa, kako vam se sviđa ovaj bazen od sirupa? Ležaljka i surf, nedostaje samo žele palma i bit će ekstra. Može se probati. Prijatno. Wow, svaka vam čast. Ja ne mogu da skinem pogled sa ove divne plaže. Jedva čekam da je probam. Neverovatno, kako lepa torta. I ležaljka je super. O, da, to je prelepo. A brate, ti si genije. Hvala puno. A baka je napravila baš slatku tortu. Jao, koliko meda unutra. O, da, prelepo, oduševljena sam. Obožavam med. Hvala puno, bako. Najbolja si. Oho, šefe, još nikad nisam pila iz vulkana. Zanimljivo je bilo probati lavu. A kakva je torta? Pa, nije nešto iskreno. Dakle, pobedila je bakina torta. Ozbiljno? O, hvala, draga. A sada hoću da probam čokoladnu fontanu. Molim vas. Kakvu fontanu? Sve je jasno. Znam da unuka mnogo voli jagode. Dakle, napravit ću fontanu od njih.
Kakvo čudo! Znate, došla mi je odlična misao. Ako zaledim smuti u kalupima, onda ću dobiti zabavne jagodice. Sad ću ih napraviti. A zatim, moja unuka će moći ove jagode da umače u fontanu. Zar to nije genijalno? Kakva lepota! Divno! Ostalo ih staviti na štapić. Zanimljiva ideja, bako. I ja imam dobar plan. Znate šta čuvam u ovom zlatnom koferu? Šta mislite? Jao, recite već. Pažnja. Eto. Pazite na oči. Jao. Da, to su super skupi slatkiši. Pogledajte na primjer ovu belu čokoladu. Treba je rastopiti i dodati slatki zlatni sirup. Čokolada se baš brzo topi. A sada sirup. Neverovatno, to je stvarno zlato. Da, ali to nije sve. Treba dodati šljokice da bi ispala prava zlatna fontana. O da, to je baš lepo. Svaka mi čast. Mislim da će malo biti jako zanimljivo da polije zlatom ove čokoladne bombone. Uzet ću štapić i stavit ću na njega bombone. Da, tako je. Bellissimo. Jao, unuče. Mi već završavamo, a ti nisi ni počela. Prokletstvo! Zaigrao sam se. Dobro, treba hitno spremiti fontanu. Dobro, što imam žvaku. Spašan sam. Sad je treba istopiti. Koristit ću vatru za to. O, da! To je baš zanimljivo. Svaka mi čast. Dakle, na štapiće ću nabosti ove žele bombone. Njih vole svi. Da, to će biti odlična kombinacija žele bombone i žvaka. Pogledajte kako sam brzo završio. Posluži se, sestro. To je sve za tebe. Prijatno. Wow, sve fontane su jako lepe. Počet ću od ove sa jagodama. Jagode su baš lepe. Pitam se kakav je ukus. Wow, to je prelepo. Baš mi se sviđa. Čekajte, jel mi se čini ili je druga fontana od žvaka? Sad ću proveriti. Izgleda divno. Nadam se da me ukus neće razočarati. Probat ću. Oho, to je neverovatno. Baš cool. Hvala puno, brate. Mogu još i baloni da pravim. Pogledajte. To je super. Wow! Da li je ova fontana stvarno od čistog zlata? Tako sjajna da ne mogu skinuti pogled sa nje. Jedva čekam da probam. O, da! To je još bolje nego što sam mislila. Predivno! Rešeno! Pobedio je šef, 100%! Jeste svi čuli? Pobedio je šef! Dakle, vaš sljedeći zadatak je pizza! Možete da krenete? O, cool! Siguran sam da je najlepša pizza od sladoleda i bombona.
Da, napravit ću najslađu picu na svetu. Ha. Ovo već izgleda prelepo, a tek sam počela. Kako vam se sviđa moja zaliha slatkiša? A? Tako velika da mi nije žao da podelim malo sa sestrom. Stavit ću na picu ovakav kalup. I u svaki deo ću staviti neki slatkiš. A u sredinu ću staviti moje omiljene M&M's bombone. Znam da i sestre ih jako voli. O, unuče, bravo, odlično si smislio to. I ja imam dobar recept za picu, koji sam odavno htjela da isprobam. Dakle, treba staviti testo u kutiju od jaja, zatim premazati ga maslacem i napuniti sirom. Ali pre toga sir treba iseći. Da, tako je. Svaka mi čast. Zatim pokrivam drugim testom. I bitno je ne zaboraviti uvrnuti krajeve, da sir ne procuri. Idem da stavim to u rernu. Gotovo. Kakav miris. Dodat ću španač sa paradajzom i može se probati. Gotovo. Jao, bako, to je smešno. Šta je smislio? Oho! Bravo, šefe! Bravo, bravo! Jao, mamice! Prvo treba razvaljati testo. Ja sam to uradio u vazduhu. Sad je vreme za paradajz pastu i peperoni. Da, tako je. Zatim ide španač i paradajz. To je bila odlična ideja, bako. Ali bolje koristiti narendani sir. Rasporedit ću ga po celoj pici. O, da, tako je. Sve spremno. Sad mogu dodati malo vatre. Jeste spremni? Idemo. O, mama mia. To je perfekto. Svaka mi čast. Vaše pice su smešne. Wow, sve pice su tako različite. Jedva čekam da probam nešto. Počet ću od ove velike. Hvala na takoj ogromnoj pici, šefe. Miris je divan. I ukus je super. O, da. Oduševljena sam. A sad ću probati šta je baka spremila. Znam da je se jako trudila. Ali njena pizza nije nešto. Iskreno. Oho! Nemojte mi reći da je ta pizza od sladoleda. Wow! Pa to je super! Nema sumnje. U ovoj rundi je pobedio moj brat. On je najbolji. Da, čestitam, brate. Ti si najbolji. Sad čekajte, je li to Doritos? To nije baš dobro za tortu. Ali ovo crno Kinder jaje izgleda privlačno. A ja imam makaronci i veliko roze Kinder jaje. Želim početi sa Kinderom. Prvo ću otvoriti pakovanje. Wow, divno. A sada želim da ga razbijem i vidim šta je unutra. Neverovatno! Kakva lepa barbika u fantastičnoj roze haljini. Super! Barbika, možda i ja imam barbiku. Želim odmah da vidim. Razbijam. Wow! I ja imam barbiku. Tako je lepa. I ima prelepu crnu haljinu. O, moram da stavim svoju lutku na vrh torte. Hej, Miley! Moja barbika je lepša, dakle ona će biti na vrhu. Šta? Ne! Moja lutka će stajati ovde. Eto ti! Oho, šta se desilo?
Sad imamo jednu lutku koja nosi dvobojnu haljinu. Cool! Sad je slobodno možemo staviti na vrh torte. Wow, prelepo. Šta još da stavim na tortu? Možda crnu čokoladu? Ili Doritos? Došla mi je ideja. Uzet ću kesu za fil i staviti u nju sve komadiće čokoladnog kindera. Super! A sad ću probati ovaj super ljuti Doritos. S njim se ne treba šaliti, ali treba mi ta ljutina. Mamice! Uspelo je. Htjela sam da rastopim čokoladu. Šta je, Miley? A možeš i meni tako napraviti? Molim te. Ja, dobro. Probat ću još jedan komad čipsa. Kako vruće! Ajuj, plašim se. Oho, uspelo je. Hvala, Tino. Ti si super. A sada možemo da ukrasimo tortu sjajnim čokoladnim kremom. Biće tako super. Upravo si. Nacrtali smo našoj lutki prelepu haljinu. Da, to je divno. A sad moramo ukrasiti tortu roze kolačima. O da, preslatko. Cool. A ja moram da stavim crni Doritos na tortu. Izgledaju strašno, ali želim da ih stavim na tortu. Eto, baš je lepo ispalo. Svaka nam čast, Miley. Ovo su novi ukrasi. Wow, ja imam ceo set crnih slatkiša. A kod mene je sve roze. Ovdje ima toliko zanimljivih stvari. Počet ću s ovim slatkim roze marshmallowom. Ova srca su preslatka. Stavit ću sve na tortu. Wow, a ja ću početi sa Oreo kolačima. Izgleda ekstra. Moram probati jedan kolač. Wow, ukusno. A još imam crni M&M's. I došla mi je dobra ideja. Uzet ću crnu bombonu, zalepiti je u centar kolača i staviti na tortu. Ovo će biti oči. Želim da sva torta bude u očima od Oreo. To je to. Miley, a šta ćeš sad da radiš? Ja imam sjajnu ideju. Želim da ukrasim tortu Pogi štapićima. Obožavam ih. Imaju ukus jagode. Odlično mi ide. Pogledaj, napravila sam jestivu ogradu. A sad ću dodati želetrake. One su također veoma ukusne. Odlično. Ostala mi je još jedna traka. Poješću je. Tina, sad je tvoj red. Dobro, ja imam pucketave bombone Pop-Rocks. Želim da ih sipam na tortu. O, da, to je prelepo. Ne mogu da odolim, moram probati malo. Jao, pojela sam previše pucketavih bombona. Oho, je li to vatromet? Prelepo. Tina, to je bilo moćno. Dobro, nastavit ću da ukrašavam tortu. Imam ovakve lizalice u obliku cvetića. Tako su sjajne. Stavit ću sve lizalice iza ograde. O, da, lepota. Tina, a šta ti imaš? A meni je ostao čokoladni sirup. Želim da ga probam. Njam, izvinite, malo sam se zanela. Dakle, imam sjajnu ideju. Mogu da sipam sirup u kalupe. Onda ću dobiti slatke figurice. Eto, ostalo je to sve zaladiti. Sprej za brzo zamrzavanje će mi pomoći. Gotovo. Izvadit ću sve figurice. O, kako slatko. Pogledajte, to je divno. Ostaje da ih stavim na tortu. To je to. Miley, naša torta sad izgleda 100 puta lepša. O, svaka nam čast. Upravo si. Torta postaje sve lepša i lepša. Jedva čekam da je probam. Evo novih ukrasa za tortu. Super. I ja imam roza Skittles i roze kokice. A ti? A ja imam crne žele štapiće i crne bombone Maltesers. Cool. O, to je divno. O, došla mi ideja.
Želim da isečem sve bombone na male komadiće. Lepo će izgledati na mojoj torti. Da, kako sam pametna. Mislim da će mi ovo biti dovoljno. A sada ukrašavam tortu. Želim da napravim njušku mace. Wow, kako lepo. A sad su na redu bombone Maltesers. Moram malo da razmislim. Tačno! Mogu da pucam bombonama iz svoje puške. To će biti jako zabavno. A niko to još nije radio. Eto ti! Wow, odlično mi ide. To je baš moćno. Da, uspela sam da prekrijem svu tortu bombonama. Miley, sad ti. O, cool! Dobro, ja imam Skittles i hoću da napravim glavu i jednorog od njih. O, baš slatko. A sad ću okolo staviti kokice. Tako su lepe. Izgledat će odlično na torti. Wow, Tina, naša torta je nevjerovatna. Oduzima mi da. Slažem se, torta zaista izgleda veoma lepo. Moja crna strana je tako cool, a i tvoja je dobra. A naša lutka na vrhu izgleda fantastično. Miley, mi imamo talenat. Ukrasili smo celu tortu. A sada moramo probati šta smo napravile. Tina, mogu li da sklonim lutku? Hvala. Ostavit ću je sebi za uspomenu. A sad ću probati komad torte. Izgleda ekstra. Wow, to je veoma ukusno. Ne mogu da se zaustavim. Jao, Miley tako lepo jede. A zašto ja još nisam probala? Sad ću. Wow, ovo je sjajno. Oduševljena sam. Sad je vreme za drugi sprat. Izgleda lepše nego prvi. Toliko slatkiša je ovde. O, da, prelepo. Pravi užitak. O, sad ću i ja probati drugi sprat. Wow, upravo si. Drugi sprat je mnogo lepši. Neverovatno. O, tu je i nachos. Sad ću ga probati. Mamice, to je jako ljuto. Zaboravila sam. Miley, nije mi dobro. Ne, torta ne sme da strada. Uspela sam. Hvala, Miley. Spasila si našu tortu. Usput i tvoj deo je super. Hajde da probamo posljednji sprat. Naravno, hajde. Izgleda jako dobro. Prvo ću probati lizalicu, a sada tortu. Wow, neverovatno. Blago meni. To je sve što volim. A sada ja. Probat ću prvo ove čokoladne životinje. Wow, veoma ukusno. Sviđa mi se. I torte ekstra. Neverovatno. Pogledajte kako devojke uživaju. A blago njima. Sigurno još dugo neće moći da jedu slatko posle ovog izazova. A možda ipak nećete jesti tortu do kraja. O ne, kasno je. Sve su pojeli. I sada imate tako velike stomake. I jako ste smešne. Šta ste dobile u prvom krugu? O, pa to je WC šolja sa bombonama. Super. A šta kod Britney? To je srednja WC šolja sa bombonama. Odlično. Ima ih tamo baš mnogo. Wow, a kod Nicole je ogromna WC šolja sa bombonama. Onda ću ja biti prva. Hvala druže na prijatnom razgovoru, ali moram da probam bombone. Da vidimo. Nikad nisam jela bombone iz WC šolje. Baš su ukusne. Ali nešto nije u redu. Monika, tvoje usne, one su postale šarene. Neverovatno. Onda je sada red na Britney. Interesantno, kako ćeš pojesti toliko bombona? Da li će sve to stati u tebe? Ovdje ih ima tako mnogo. Naravno. Ali za početak ću rasporediti sve bombone po bojama. Sad ću. Aha, počinjem. Žute ovdje, crvene ovdje, zelene ovdje i tako dalje. Devojke, skoro sam završila. Sad čekajte.
smetajte mi. Gotovo. Napravila sam staze od bombona, a sad ću pojesti svaku stazu uz pomoć slamčice. Da probam. Super! Ovo nije samo ukusno, već i zabavno. Pitam se šta će biti sa Britney posle takve degustacije. Wow, tvoje odeće i kosa, one su promenile boju. Prelepo, kosa ti sada crvena. Hajde dalje. Šta te sada čeka? Da vidimo. Opa, nešto se dešava. Šta? Zelena kosa. To je preslatko. Okej, idemo dalje. Nastavit ću da jedem. Jo, i ja sam baš gladna. Volela bih da probam, ali Britney je već sve pojela. Šta je bilo? Ova odeća mi se još više sviđa. Izgledam super. Ajde, Nikol, sad si ti na redu. Da, vrlo rado. A šta je bilo? Could you please? Ne, devojke, neću vam ništa dati. Hoću sve sama da pojedem. A vi ste svoju porciju već pojele? Pustite sad mene da uživam. Prelepo. Ja nešto osjećam. Tako si smiješna. Pogledaj, postala si klovn. Šta? Koji klovn? Kakva noćna mora. Zaista ličim na klovna. Kako je to moguće? Ne, uopšte mi ne stoji ovaj izgled. A šta je ovaj put? To je krofna sa brokolijem. Kod Britney je srednja krofna. A Monika je dobila ogromnu. Niko ne voli krofne sa brokolijem, ali Nikol želi da proba prva. Hajde da vidimo šta će biti od toga. Dobro, jako se plašim. Mora da je to odvratno. Ali dobro, što sam barem dobila malu krofnu. Uj, povraća mi se. Nikol, ti si smrdljivica. Sad je red na Britney. Hajde, probaj. Biće teže, ali joj je pala na pamet neka ideja. Čekaj, ne, to je loša ideja, Britney. Treba da pojedeš to, a ne da baciš. To je protiv pravila. Dobro, sad ću probati. Ali ona tako odvratno izgleda. Imam ideju. Dodat ću slatke konfete na svoju krofnu. Da, ona će odmah postati ukusnija. Odlično mi ide. Oho, Britney. Čini nam se da si malo preterala. Ovdje se čak ni krofne ne vidi, a samo konfete. Nadam se da će tako postati ukusnije. Sad ćemo da vidimo. Pa, kakav je ukus? Jao, izgleda da konfete nisu pomogli. Dobro, brzo beži u WC dok nije kasno. Kako mi je loše. Ko je smislio ovu užasnu krofnu sa brokolijem? Samučilo mi se od nje. Kako odvratno. Prošlo je. Sad mi je bolje. Pustit ću vodu i vraćam se nazad kod devojaka. Završila sam. Ko je sljedeći? Monika, hajde. Ja? Ne. Kako strašno. Devojke, ja ne želim. To je tako odvratno. Devojke, hajde da podržimo Moniku. Ona još ne zna šta čeka. Potrebna joj je vaša podrška. Hajde, Monika, možeš ti to? To je užasno, uopšte nije ukusno. Kako da uradim to? Dobro. Skupit ću svu snagu i hrabrost. Ješću po komad. Da, malo po malo. Tako ću i pojesti do kraja. Jao, još malo, devojke. Ja sam to uradila, pojela sam sve do kraja. Ali sad mi je loše. Povraća mi se. Šta da radim? Ja imam ideju. Hajde da te zalepim usta. Tako će biti bolje. Eto, to je već druga stvar. Ne, Monika je pozelenela. I muko je. Fuj, sad smo u nekoj smuzi. Kako odvratno, sva sam prljava. Gde je Monika?
A to i jeste ona. Ona je pukla. Kako da je vratimo? Sada imate kolu, a Britney ima tako malecnu kolu. Monika je dobila srednju veličinu, super. Ali Nicole imala najviše sreće. To je ogromna flaša kole. Onda hajde da počnemo. A Britney počinje. Ona ima najmanju flašicu. Okej, hajde. Ona je tako malecna. Probat ću je. Pa to je čokoladna flašica. Interesantno, šta je unutra? Unutra je žele meda. Zamislite. Sad ću ga probati. To je prelepo. Šteta što je samo jedan. Eto, sve sam pala. To je bilo prelepo. Nicole, vidi, tamo je zmaj. Super, uspela, sad ću probati. Hej, skloni se od moje kole. Bebe, Monika, šta se smeješ? Sad si ti na redu? Da, a vrlo rado ću probati svoju kolu. O, da. To je divno. O, šta je unutra? Pogledajte. Jel vidite? Unutra je žele. Devojke, jeste vidjeli? Ne dirajte rukama. Kola je samo moja. O, da. To je jako slatko. Oduševljena sam. Ej, vidi! Na medeni žele su došle pčele. Monika, vidi! Šta? U pomoć! Šta? Odnele su moju kolu. Kakav užas. Dobro, sad sam ja na redu. Ja imam najveću flašu. Baš me zanima šta će biti unutra. Moram da vidim. Hajde. Lakše će biti da je razbijem. Wow! Unutra je labubu. Neverovatno. To je pravi labubu. Blago meni. Mogu ga staviti na moju torbicu. O, divno. Izgleda prelepo. Okej. Sada mogu pojesti čokoladu. A dok je Nicole zauzeta čokoladom, ja ću uzeti njenog labubu. On je tako lijep. Hoću da se igram sa njim. Ej, ne diraj, Monika. Ja se igram sa njim. Daj mi. Ali hoću ja, daj! Šta smo mu uradili? Odcepali smo ga. Hajde brzo da ga popravimo. Šta da radim? Imam ideju. Treba mi selotejp. Nadam se da Nicole ništa neće primetiti. Iako je selotejp trebalo izabrati u boje labubu. Dobro. Hajde da ga vratimo na njenu torbicu. Nadam se da Nicole neće ništa vidjeti. Još malo. Da, pojela sam svu čokoladu. Da vidimo kako je moj labubu. Šta? Šta mu je? On je uništen. Jeste to vi uradile? Ko vam je dozvolio da dirate moju igračku? Dođite ovamo. Opa, sada imate slatku pastu za zube i četkicu. Tako je malo. A Nicole ima srednju porciju, a nije loše. A šta je kod Monike? O, neverovatno. Ogromna pasta za zube. Kakvo je ovo dugme? Interesantno. Da, i meni interesantno. Sad ću da pritisnem. Ne, ja počinjam samo posle mene. Dakle, probat ću. I sedit ću malo žvake na četkicu. Aha, tako je. I opraću zube. Kako je ovo cool. I ukusno. Pa to je stvarno žvaka, zamislite. Sad ću napraviti balon. Eto, uspela. Cool. Čekajte, unutra ima nešto. Hajde da vidimo. Oho, ovo je dugme da zapratite naš kanal. A brzo subscribeujte. I ne zaboravite da uključite zvonce. Za nama je uvek zabavno. Okej, sad je red na Nicole. Hajde, otvorit ću pastu i sedit ću malo na četkicu. O, da, boja je prelepa. I miriše ukusno. Da, probam. O, da, to je stvarno žvaka.
Sad ću napraviti balon. Ispalo je sjajno. Neka leti. Baš je cool. Ups. Kako mi je pravo lice, užas. Sad imam masku od žvake na licu. Odvratno. Prestanite da se smijete. Hajde, Monika, sad ti. Odlično. Mogu da pritisnem dugme. Da vidimo. Oho, kakva ogromna četka. Dobro, vraćam vam dugme. Super. Onda ću sada da iscedim pastu na četku. Podižem i... Wow, nevjerovatno. Devojke, da li vidite ovo? Jedva čekam da probam. Nikad nisam imala tako veliku hranu. Da, to je jako zabavno. A sad ću oprati zube. Jao, Monika, koliko pene? Moje zubi će sada biti tako beli. Ups, četka se zalepila za moje lice. Šta da radim? Devojke, treba mi pomoć. Aha, sad ćemo da povučemo i... Hajde! Monika, kako si? Sva sam lepljiva. Fuj, kakav užas. Moram sve to da skinem. Ups, pa mi nismo krive za to. Hello. Dobar dan. Gledajte šta piše. Ne možete proći sa životinjom. Ja nisam znala šta da radim. U kutiju. Molim te, budi u kutiji, dušo. Uskoro ću se vratiti po tebe. Šta? Ja imam mačku. Šta da radim? Neću je valjda ostaviti ovdje samu? Znam. Sakriću je ovako ispod odeće. Jao, doktore, trudna sam. Pustite me da prođem. Moram da vas proverim. Kakav je to zvuk? Nećeš proći. Znam šta ti ispod odeće. Ne uzimajte mi mačku. Stanite. Šta to imate? Moram da proverim. Kornjača. Ne smete ući sa njom. Mora ostati u kutiji. Kakav neprijatan doktor. Šta? Ovo je moja omiljena bubašvaba. Kako da te unesem? Znam. Reći ću da me boli glava. Doktore, tako me boli glava. Pustite me. Naravno, prođite. Ćao, šta je to kod tebe? Vidi, došla sam sa svojim prijateljem. Evo ga, mislim donela sam bubašvabu. Moja duša, hoćeš da je pomaziš? Ne. Zašto? Tako je slatka. Zdravo. Prođite, molim vas. Stanite, koga ste to doneli? Ne smete ulaziti sa životinjama. Dajte ga ovamo. A sad idite. O ne, moj puž. Neću te ostaviti ovdje. Znam. Sedi i budi miran. Obući ću ogrtač i reći ću da sam kuvar. I kapu obavezno. Odlično. Stavit ću puža na dno. A gore tanir sa hranom. Super. Mislim da ću uspjeti da unesem svog puža. Super. Čekajte, šta to imate? Jao, fuj, odvratno, prođite brže. Uspjelo je. Nešto ukusno. Dajte meni, molim vas. Izvolite. Fuj, odvratno, neću to jesti. A vidiš šta je unutra? To je moj ljubimac. Hoćeš da se poigraš sa njim? Cool. Stanite. Ko je to? Ne smete ulaziti sa životinjama, jeste vidjeli? Dajte meni, a sad idite. Joj, kako si sladak. Daj da te pomazim. Ja imam ribice. Šta da radim? Želim da ih nosim sa sobom. Smislila sam nešto. Obući ću ogrtač i uzet ću ovu stvar. Moje slatke ribice, neću vas ostaviti.
Tako doktor neće ništa posumnjati. Svaka mi čast. Zdravo, ja sam medicinska sestra. Pustite me da prođem. Da, naravno. Uspelo je. A mi ćemo se igrati s tobom. Zdravo, jel je vreme za procedure? Ma ne, vidiš šta imam? Tako je bolje, moja slatka divna ribica. Obožavam te. I tebe isto. Vidiš šta imam? Baš su lepe. Žedna sam. Jao, šta je to? Riba? Odakle je ovde? To je mini akvarijum. O, kakva lepotica. Neverovatno je. Izgleda da sam se zaljubio. Jao, sad ću se utopiti od takve lepote. Ćao, moram da prođem. A ovo je za vas. Ozbiljno? A, u pomoć. Tako ste smešni, idem ja. I ja? A gde ćete vi? Stanite. U redu, prođi. Evo me. O, Što me tako gledate? To su moje hrčci. Moji kućni ljubimci. a, sve jasno. Sad ćemo se igrati. Moje bebice, duše male. Tako vas volim. Zašto spavaš na radnom mestu? Moram da prođem. Glede ovde, ne smeš ulaziti sa životinjama. Zdravo, mogu li već da prođem? Da. Pa ne. Ja neću dati svog pacova. Šta da radim? Da, smislila sam nešto. Treba mi rešetka. Sad ću je skinuti. Dođi ovamo, dušo. Sigurna sam da ćeš naći put. Odlično. A sad ću samo da prođem. Zdravo. Zdravo, šta imate kod sebe? Šta? Samo sir? Šta će vam? Ma, nije bitno. Volim da jedem sir. Hvala, doktore. Gde je rešetka ovde? A, evo je. A gde je moj sir? Taman će mi trebati. Šta to radi? A gde je moj mališan? A verovatno je već stigla. Naravno, već si tu. A nisam ni sumnjala, baš si pametna. Awesome! Tako te volim. Stani! Zabranjeno je uvoditi životinje. Kako? To je moj ljubimac, doktore, molim vas. Ne, brzo ga stavljaj u kutiju. Jo, kakva šteta. Oprosti mi. Jao, kakav strašan gušter. Prođete. Jo, ja imam Sa šta da radim sa tobom? Dragi moji, neću te ostaviti. O, pala mi je na pamet, odlična ideja. Ovo ću skinuti. Popravit ću kapu. Skinut ću delove sa štapa. I zavočni dodir, naočare. Da, to mi treba. Sad izgledam kao da sam slepa. Hej, ne smete proći sa psom. Jao, slepi ste, izvinite. Prođite. Jao, moja lopta pala je. Šta? Šta se dešava? Hej, stani, gde ćeš? Ništa ne razumem. Stani, stići ću te. Šta se ovdje dešava? Nije mi jasno. Umorila sam se, stani više. Uspelo je, stigla sam te. Baš si bezobrazna kuca. Čekaj, zar ti nisi slepa? Onda izlazi odavde sa svojim psom. Jao,